Prijemni ispit iz matematike, kako navode u školskoj upravi u Nišu, prošao bez problema. Mišljenje Osmaka o tome koliko su zadaci na testu bili teški, bila su podeljena. Nije bilo mnogo teško, onako ja sam ga srednju uradila na glupe greške kao i obično. Suviše bilo lako, lakše bilo nego srpski. Što se tiče nastavnice i dežurni su bili jako strogi, nije moglo ni da se prepisuje, ali smo sasvim dobro uradili. Mislim da je bio teži nego prijemni iz srpskog i da je... Mislim da je bilo malo teže nego probni, ali u svakom slučaju mislim da je bilo preterano teško. Pošao redom, mislim da je bilo malo teže nego na probnom prijemnom, meni iskreno bilo malo teže nego srpski, ali u principu mislim da je bilo u redu. U svim školama je, kao i za vreme testa iz srpskog jezika, nadzor učenika bio na visokom nivou. Veliki broj dežurnih nastavnika zajedno sa predstavnicima policije vodilo je računa o regularnosti ispita. Deca su bili izuzetno dobra, poslušna, nisu prepisivali, čak nisu imali ništa od tih pomoćnih papirića ili bilo kakvih rekvizita. Proteklo je sve u najboljem redu, onako kako zakon nalaže. Dobra većina je ostala do kraja, pažljivo su očigledno radili i koliko vidim kad su izašli, kažu da nije bilo toliko teško. Vidjet ćemo šta će komisija sada da radi, koja je stigla, šiframanje se vrši i komisija će uskoro početi da pregleda radove. Rešenja testova iz srpskog i matematike osmaci mogu pronaći na sajtu Ministarstva prosvete. Male maturante sutra očekuje kombinovani test, čime se ovogodišnje polaganje male mature u prvom roku završava.